Danas pravim liker od aronije. Za to će mi biti potrebno pola kilograma aronije, 1 limun isečen na kocke, pola kilograma šećera, štapić 2 cimeta, 5-6 karanfilića, 1 vanil šećer. U teglu sam stavila aroniju, ja pravim polovinu mere. Isečen polovina limuna, 250 grama šećera, 1 vanil šećer, nekoliko karanfilića, cimet štapić i pola litre rakije. Ja stavljam pola litre vodke. Ovo promešam i ostavim 4 nedelje da stoji na osunčanom mestu. I jedno 4-5 dana svaki dan otvorim i promešam. Posle 24 časa liker izgleda ovako. Aronija je već pustila svoju boju. Promešam, zatvorim i do sledećeg dana. Posle mesec dana liker od aronije može da se procedi i da se proba. Divno miriše. Evo, liker sam procedila. Ostala je ovako aronija, može i ona ovako da se proba. Sada ću još kroz gazu da procedim liker. Evo, liker stvarno je divna boja. Evo, liker je spreman da se proba. Hvala vam što me gledate. Ako vam se video sviđa, ostavite mi komentar, lajkujte i pretplatite se na kanal besplatno.